Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo limes jednog niza koji je dat opštim članom. Nt član niza x je jednak 1 plus 2 plus 3 tako dalje plus n kroz n na kvadrat. Potrebno je da nađemo limes tog niza kada n teži plus beskonačnosti. Pre nego što krenemo da tražimo limes tog niza, najbolje bi bilo da bacimo pogled na ovaj opšti član i nekako da ga uprostimo, kad bismo mogli nekako to prostije da napišemo. Sad dole imamo n na kvadrat, njega ne možemo da transformišemo, ali šta imamo gore? Gore imamo zbir 1 plus 2 plus 3 tako dalje plus n. Šta je to? Pa to je neka aritmetička progresija. Mi možemo da nađemo sumu, odnosno zbir svih tih članova aritmetičke progresije. Kako možemo da nađemo zbir? Možemo da nađemo po onoj formuli gde je potrebno da saberemo prvi i posljednji član. Dakle, prvi član je 1, posljednji član je n. Saberemo ih i podelimo sa 2 i pomnožimo sa brojem elemenata. Koliko elemenata ima aritmetički niz koji ide od 1 do n? Ajde, možda je to malo teže pitanje. Niz koji ide od 1 do 5, koliko ima članova? Pa ima 5 članova. Tako da niz koji ide od 1 do n, od jedinice do n, imaće n članova. Znači, množimo sada sa brojem članova, odnosno puta n, a dole ćemo da prepišemo n na kvadrat. Sad, ovo također možemo dalje da uprostimo tako što skratimo n i skratimo ovaj kvadrat. I šta imamo? Imamo gore 1 plus n kroz 2, a dole imamo n. Pa to n možemo da napišemo kao n kroz 1 i ovo da predstavimo u vidu dvojnog razlomka. Pomnožimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim. 1 plus n kad pomnožimo sa 1 dobije se također 1 plus n, a dole kad pomnožimo 2 puta n dobije se 2n. Drugim rečima, ako želim da nađem graničnu vrednost ovog niza, kad n teži plus beskonačnosti, ja ću se fokusirati na nalaženje granične vrednosti od 1 plus n kroz 2n. I sada je to jednostavno. Kako rešavamo ovaj niz, odnosno limes ovog niza, možemo da rešimo na više načina. Jedna od stvari koju mi ovde možemo da uradimo jeste da otkrijemo koji član ovde je najvećeg stepena. Ovde imamo n, to je da kažemo n na prvi stepen. Također dole imamo n, to je n na prvi stepen. Mislim, podrazumeva se tu da je na prvi stepen, to ne pišemo. Dakle, najveći stepen je ovde n na prvi. Tako da ćemo sve ove ovde članove u ovom razlomku da delimo sa n. Pa ćemo imati da je to dalje jednako limes kada n teži plus beskonačnosti od 1 kroz n plus n kroz n kroz 2n kroz n. To je sada dalje jednako limesu kada n teži plus beskonačnosti od 1 kroz n plus ovde n i n skratimo sa n, ostane gore 1, dole 1, to je razlomak 1 kroz 1, odnosno 1. Ovde skratimo n i n sa n, ovde bude 1, ovde 1, 2 puta 1 je 2, pa 2 kroz 1 je i dalje 2. I dobijemo sada da je to dalje jednako, imamo ovde 1 kroz n, pri čemu nam n teži plus beskonačnosti. Znači imamo 1 kroz n, a to n teži beskonačnosti, to je kao da imamo neki oblik 1 kroz beskonačno, odnosno 1 podeljeno sa nekim ogromnim brojem, a to je jednako nuli. Drugim rečima, ovo 1 kroz n će težiti nuli i onda imamo da je to 0 plus 1 kroz 2, odnosno limes ovog niza je jednak jednoj polovini. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.